Mirsada, znaš ti kako bi Aleksa Šantić danas napisao pjesu onima što nisu ovdje? Što nisu ostali ovdje? Ovako, ovi što niste ostali ovdje, ostajte tamo gdje sada jeste, bolje da ovdje niste. Aha. Halo, Mirsada. Čuješ me, glupačo jedna? Znaš ti koja je razlika između pasa lutalice i oni koji žive u kući? Ne znaš? Pa ovaj zadnji je budžetski korisnik, glupačo jedna. Aha. Jeste. A što bi penzionerke trebale da dobiju trudnički doplatak? Zato što rađaju dok dobiju penziju. Aha. Ja stvarno si zaista. A znaš ti što Bosanci u zadnje vrijeme ženama kupuju kompas za poklon? Da se orijentišu do prvog bez para. Aha. Ne čini mi sada zbog odliva mozgova, meni se čini da imamo veći priliv šupaka. Majke mi moje, znaš ti kako Mostarac počasti ženu saunom? Ne znaš li to? Pošalje u avgustu da mu napeče uštipaka. Aha. A šta radi? Slušaj, šta radi Mostarka sa Oklagijom? Ne znaš, evo u mene Oklagija. Pa bori se sa Jufkom za ravnopravnost spolova. Aha. Jeste, majke mi moje. Pa da su majmuni imali federalni zavod za zapošljavanje, nikad rad od njih ne bi stvorio čovjeka. Eto, majke mi moje. Kako je Meho shvatio da živi u prošlosti? Pa moj Meho, glupačo jedna. Kako je Meho shvatio da živi u prošlosti? Čekao u julu da mu isplate februarsku platu. Majke mi moje. Stvarno si zaista. I ja sam zaista sasvim i gledaj me svaku večer na mom YouTube kanalu. Stvarno si zaista. Pretplati se da ti ja ne šaljem ovo. Aha. Aj ti mene neka nazovi, glupačo jedna. Pa uvijek, ja sam ti istinu zvala i preksinoć, i znaksinoć. 20 dana svaku ja tebe noć zovem.